Digitalno selo svojevrsna je nadogradnja već poznatog Biosensovog projekta Digitalna farma. Ideja je da u njega budu uključeni za početak poljoprivrednici iz Mokrina koji će imati mogućnost da u svom svakodnevnom radu koriste digitalne platforme i informacione tehnologije. Mi smo već počeli da radimo od kraja prošle godine, tako da je interesovanje prilično veliko i moram kažem da smo jako zadovoljni i kao i ljudi koji učestvuju u tom projektu. Na svakih nedelju dve se organizuju skupovi, odnosno predavanja u Mokrin Hausu, gde oni koji su pristupili projektu imaju prilike da nauče nešto novo i da na konkretnim primerima vide kako to digitalni servisi ulaze u poljoprivredu. Info dan, tačnije zvanično predstavljanje projekta, biće 24. maja u Mokrin Hausu, kada će se o detaljima projekta upoznati ne samo poljoprivredni proizvođači, već i potencijalni partneri, kako bi ideja digitalne poljoprivrede nastavila da živi u punom smislu. To bi značilo da je kvalitet života na selu značajno unapređen, da se granica između sela i grada praktično gubi, jer vi sve ono što danas imate u gradu ili dobar deo toga kroz digitalne servise možete da dobijete na selu, da se zarada i profit povećaju od poljoprivredne proizvodnje. Projekat će u Mokrinu trajati 3 godine, a plan je da zaživi u drugim selima u Srbiji, te da naša zemlja postane pionir digitalne poljoprivrede u Evropi.